Za pripremu testa biće nam potrebno pola kašičice soli, jedno cijelo jaje, jedna kašika sirćeta, 130 ml ulja, 200 ml gazirane vode i 500 g mekog brašna. Spisak svih sastojaka možete pronaći ispod videa. U posudu za mešanje stavit ćemo jaje, sirće, ono navodno pomaže da se testo bolje razvlači, ulje i vodu. I sve ćemo to zajedno umutiti. Dodajemo zatim pola mere brašna, možda malo manje. I so. I opet sve zajedno mutimo. Postepeno dodajemo ostatak brašna i nastavljamo sa mešanjem ili mesenjem. Testo treba da vam je ovako mekano. Izvadimo ga iz posude, sklonimo krpu ako smo imali, pospemo malo brašna i premesimo ga još malo. Kada umesite testo, napravite ovako jedan valjak. Znači, testo neće se lepiti za površinu. Količina brašna koja je preostala, znači skoro 500 grama. Pospemo brašnom ispred sebe i ovaj deo podelimo na 4 dela. Svaki ovaj deo oblikujemo u lopticu. Ostavljamo loptice da odmore jedno 5 minuta dok mi pripremimo ostalo. 200 g omekšalog margarina ili maslaca podijelili smo na 4 dela zato što imamo 4 jufkice testa. U posudu gde nam je bilo brašno dodali smo još malo zato što će nam sada trebati za razvlačenje. I uzimamo prvu ovu jufkicu. Razvlačimo otprilike na neki prečnik 40-50 cm. Uzimamo ovaj omekšali margarin ili maslac, savjeti šta ste odabrali. Jedan ovaj deo i ceo taj deo mažemo na površinu testa. Presavijamo. I ovako. Opet površinu mažemo. I opet presavijamo. Ovako. Ovako. E sad, pošto se ovako presavili, ostavite sa strane. Uzimamo drugi deo testa, pa i njega isto ovako razvlačimo. Opet cijelu površinu mažemo omekšalim maslacem ili margarinom. Pošto smo premazali, uzimamo ovo prvo testo i stavljamo na sredinu. Prebacujemo, poravnamo. I ovu stranu namažemo, pa ovu. Svaki put kada prebacujemo i premazujemo. Malo ću da stisnem, da dobijem veću površinu.
Slobodno pritisnite rukom, oblikujte kako vama odgovara. I opet odložimo sa strane. Ovaj postupak ćemo ponoviti još dva puta. Znači u sredinu stavimo, kada razvučemo ovo testo, u sredinu stavljamo ovo naslagano testo. Svako prebacivanje iziskuje premazivanje maslaca. Kada ovo prebacujete, ako vam se desi da vam neki deo pukne, ni to nije ništa strašno. Samo se nemojte nervirati. Sve će to na kraju ispasti super. I to je to što se tiče premazivanja. Ništa strašno, samo razvlačite, premazujete, prebacujete. Nema onog dugog čekanja po 2-3 sata u frižideru, zamrzivaču, pravite blokove od maslaca, ubacujte u ovo testo, u ono testo, ne mogu, ja to probala jednom, ispali su oni super, ali to je posao. Nemamo mi za to vremena. E. Ovaj deo smo završili. Uzmemo tacnu, pospremo brašno, bućnemo ovo na tacnu i uzmemo jednu čistu kesu za meso, nebitno je, gde je moja kesa? Evo moja kesa. Pospremo brašno. I ovako sad prekriveno kesom stavimo u zamrzivač 30 do 60 minuta. A vi uživate, odmarate, pijete kaficu. Posle nekih, kod mene je to bilo 45 minuta, vadimo testo iz zamrzivača. E sad što smo ga držali, pretpostavljate kako bi nam se ovaj maslac stegao i sad kad budemo razvlačili, da nam on ne curi. I lagano razvlačimo gore i dole, levo i desno. Pošto smo testo razvukli, ostalo je naravno da ga isečemo. Ja ovako malo samo ove ivice odsečem. Ali ne bacim ove krajeve, sve ih posle samo zamotam. E sad veličinu sečete koju želite. Ostalo je još da im stavimo nadem. Punjenje zaista može biti po vašem izboru. Evo ja ću za ovu priliku stavljati sir. Sir nekako svi vole, pa zato. Drugi deo radit ću sa kremom. U stvari nije to drugi deo, to je jedna trećina. Malo da napravimo i slatkih. Ispred sebe smo stavili pleh i papir za pečenje. Mada i ne morate, možete samo da pouljite. I sad četkicom samo ovako ćoškove gde ćete savijati. Malo samo pokvasite kako bi se bolje zalepilo. Uzmemo ovaj jedan deo. I ovde gde je ovaj trougao. Preklopimo. Malo samo stisnemo okolo. I to je to. Umutili smo jedno jaje i sad ćemo sve ove naše, nazvat ćemo ih pogačice, premazati. Dok ovo radimo, rena nam se zagreva na 200 stepeni. Još ću pre pečenja ove punjene sirom posuti sa krupnom morskom solju. Da mi bude onako fino slane. Ovaj sir koji sam stavila nije slan, tako da ide malo morske soli. Kad stavim feta sir, nema potrebe. Nosimo ih da se peku.